Dobar dan. Srećan sam što sam došao u Metalac, klub sa velikom tradicijom, klub koji je stvarno fenomenalno organizovan, u šta sam imao prilike da se uverim prethodnih par dana koliko sam ovde. Dolazim iz Bačke, pre Bačke sam nastupao u Spartaku i Subotice, Donjem Sremu, Novom Pazaru, Napretku iz Kruševca, tako da sa iskustvom koje imam, nadam se da ću i igrama koje ću pružiti, nadam se da ću pomoći klubu da ostvari svoje ambicije, to je svakako povratak u Superligu, jer tamo mu je mesto po svim strukturama koje čine ovaj klub. Momci su me stvarno fenomenalno prihvatili, tu sam već, odradio sam jednu utakmicu, jedan trening, tako da poznajem neke od ranije, igrao sam sa par momaka, ostale znam kao protivnik, nadam se da ćemo sad dobro sarađivati. To je to.